Dobro večer, poštovani gledalci, gledate 30 minuta, ja sam Dejan Jelača. Moj večerašnji gost je rođen u Kosovskoj Kamenici. Završio je, odnosno upisao glumu u Prištini, a diplomirao u Vranju, slučajem nekih okolnosti. Završio kod profesora Svetozara Rapajića, glumu. Stalni je član pozorišta u Prištini. Gledali smo ga u čuvenoj predstavi koja se i danas pomalo igra, on će nam reći više o tome, Pevaj brate i popularnoj TV seriji Bela lađa. Gost 30 minuta, Milan Vasić. Dobroveče. Sad kažeš nekog drugog, potpuno nađe. Zamisli to. Nemoj, molim te, to mi se dešavalo par puta. Dobroveče vam. Evo ovako, da krenemo s onim što je najaktuelnije, Bela lađa, i negde si skoro bio kao poslednja klapa Bele lađe i negde si izjavio kako ti je krivo što nema još jedne sezone, jer tvoj lik tamo onako krenuo da se lepo razvija. Pa jeste tako. To sam izjavio i to stvarno stojim za ovim. Mislim i ja bih volao da, pošto ja sam bukvalno pre nekoliko dana završio, bila zadnja klapa, završili snimanje. Ja igram već, ovo je druga sezona kako ja igram. Jedna je bila dok je i Lane Gutović bio tu, a sad ova posljednja je gde sam bez Laneta. Tu je posle došao Branimir Brstina. Tako da nekako stvarno sam vidio to, da vidim i po publici kako publika reaguje, koliko vole tog Janačka kog ja igram, smešanje, zanimljive, a pritom nije kvaran čovjek, kad narod voli da se veže za neko ko nije pokvaren, koji nije lopov. I tamo sam ušao u taj lik i nekako se, znaš, kad nešto igraš, a ne razmišljaš o tome kako ga igraš, šta, nego to tako ide lagano, jer koji god tekst da mi daju, ja bi Janačka lako igrao. I bukvalno nisam imao taj problem. I samo sam mislio da još ta jedna sezona da je bila, čisto da stavim pečat i tačku na taj lik, jer, znaš, da ne bude sad potrošen lik, a nije ga bilo mnogo. A mislim, bilo ga je, ne mogu kažem da nije, ali falila mi je možda još jedna sezona, ali ne kažem da se neće snimati dalje. Ne znam je kako to ide, znaš, kako to obično biva. Neće pa bude. Ako bude, voleo bih. Ako ne bude, Bože moj, bit će nešto drugo. Dobro. Koliko je u stvari Janačko, onako, ja mislim da jeste, onako promenio i tvoj život uopšte, čini mi se. Pa dobro, jeste. Mislim, generalno što se posla tiče, jer si, eto, zastupljeniji na televiziji na kraju krajeva, a drugo i vidim, kad te narod voli, onda je kao Janačka, nebitno, recimo sad pričamo o Janačku, onda je lepi osjećaj, voli te narod. I onda, ne znam, baš pričam tu ispred tvojim kolegama, juče nešto na granici, pa kao policajac, ovo, ono, ali ja nemam brkove, nemam tu frizuru, i onda kao, hteo je možda malo da sad da me proveravaš, šta, kako je, kao, ti si neki glumac, a? Ja mu kažem, ma da, da se izvučem kao malo, kažem, od Bata Srećka, Sestović, Janačko. I on se okrene i kaže, ti si Janačko? Kažem ja. Evo dokumenta, prijatno. Sjajno. Tako da to malo lepo, to zvuči lepo izgleda. Jeste tako. Ali nekako što kažeš, jednostavnost te i lakoće igranja tog lika je u stvari ono što ljudi su i što prosto vide. I vrlo otvoreno ga igraš i što kažeš, dobijaš tekst i možda ga igraš odmah. Nemaš problema s prema. Ne znam Šekspira da dobijem da ga igram kao Janačka, ili Šekspira igrao kao Janačka. Ali kunem ti sam. A što je toliko si ga usvojio da potpuno možeš da sam njime, znači osjećam se jako prijatno i mislim, znaš, kad dođe snimanje, ja to uradim ovako, znači nemam problem sa stajanjem, sa vraćanjem, to ide, lagano ide. Ali to je interesant, to se vidi. To se vidi. Pa jeste, vidi. Ja mislim, zato je uspeh u stvari tog lika takav, zašto se vidi da ga igraš sa... Pa mislim, uspeh u našoj profesiji je taj da ti, mislim, i u tvom poslu je da ti budeš spontan i da ti narod, kad ti kažeš, e, sad je sa nama Milan Vasić, da ti to normalno kažeš, ne da sad nešto da filozofiraš ko je sa tobom, ne, kažeš kao što si ti sad izjavio, tako isto ja za moje likove. I za moju profesiju je generalno bitno da ti, kad igraš bilo, da je to film, serija, nebitno, predstava, da narod veruje ono što ti radiš. I da ne bude sad Milan Vasić, on gleda Janačka i to je Janačka, nije Milan Vasić, ja i ne pričam tako i ne ponaša se tako i ne oblačim se tako. Ali sam ušao u taj lik i nekako ja volim Janačka, znaš, pa to ono mi je lepo. Osjeća se, to se i osjeća. Koja je razlika, obično ti to pitaju novinar, pitaću ti ja, sad igrao si sa Milanom Gutovićem, koji je onako, čini mi se, i obeležio tu seriju, jedan taj period. Kraj. Da, i posle si imao Branislava Brstinu. Sad, kako je to izgledao? Koja je razlika? Kako je to funkcionisalo? Pa vidi, razlika je uvek velika. Iz jednog prostog razloga što prvo njih dvojica ne igra istu ulogu. Pod jedan, jer Brstina ne igra Šojića, nego igra njegovog kuma. Znači, došao je jedan novi lik. Ali meni je bilo prvo lepo to što ja sa dva velikana igram. U startu rame uz rame. To je meni uspeh sad. Neko to možda hoće prizna, neko neće, ja priznajem. Ja volim kad
lepo, imam čast da igram sa Lanetom, koji je za tu vrstu komedije kralj i sa kojim sam sarađivao sjajno, zato što, zato i narod to vola nas dvojicu iz razloga što, kao fizički smo slični, ali naš pristup liku je drugačiji. On je glumac koji je sporije, koji, znaš, kao flegma glumac koji je ubio na mesto koliko je smešan, ali je spor kao. A ja sam onaj brži onaj glumac, Janačko je brz. I onda ta suprotnost daje uspeh na kraju. I onda sam od njega dosta toga naučio. A onda dođe Brstina koji je također sjajan komičar, znači jedan od naših najboljih komičara u zemlji sigurno. I onda radiš sa njim potpuno drugačije. Jednostavno, bogatstvo za mene, mogu da naučim od jednog drugog mnogo toga. Da. Samo uspeh čini mi se uopšte Bele Lađe, osim, naravno, Siniše Pavića koji je to onako sjajno napisao, kao i uvek što napiše odlično. Nekako, cela ta priča koja je aktuelna i dan danas, i imamo prilično onako neka poređenja sa likovima, sa nekim likovima iz Bele Lađe. Da, e sad, kad tebi onako, sediš kod kuće, kad gledaš uopšte Belu Lađu, kad gledaš sebe, kako tebi to izgleda? Sjaj. To sam očekivao, zato sam ti pitao. Znaš kako, ja I se zabavljaš gledajući to, da. Ili imaš taj, ili gledaš sa te strane da gledaš, ja ovo sam možda mogu, ja ovo reći nešto, ne znam to. Ovo nisam. Možda se mnogi moje kolege neće složiti, neko će pomisliti da sad ja nešto sad toliko imam lepo mišljenje o sebi, pa kao ne, ali reću ti kako ja gledam na to. Ja svoje serije prvo gledam uvek. Dobro. Ali ne gledam ja više lik gde sam pogrešio, zato što ja ne dozvoljavam sebi da u toku snimanja pogrešim. Dobro. I ja se uvek spremam za svoje likove. I ja uvek dam 100% od sebe šta god da radim. I onda znam, na snimanju, ja odmah znam ako nešto nisam dobro uradio, kažem molim vas još jednom. I ja to uradim da ja budem zadovoljan. Kad sam ja zadovoljan, onda bukvalno sa uživanjem gledam seriju. Ja sad ja način kada gledam, pošto ja, znaš, snimiš to, bilo je i onda kad to dođe montaža, ja to nisam vidio. Nemaš tu nervozu i strah pre nego što gledaš? Koja je nervoza, jedva čekam, kupim kokice i uživam, sedim, ja način kada gledam. Onako se dobro spremi. Jesam ga ja igrao, sad kažem, istočni glupo, ali... Imaš one glumce, na primjer, koje dok snimaju nešto, traže od reditelja da pogledaju na monitor. To nije loš. Jer radiš to? Ponekad. Ponekad ako nešto mislim da možda nije bilo... Da, ako nisam siguran. Inače ovako ne. Ne gledam i onda dođe serije, gledam. Ali Janačka volim, znaš, volim i smijem se, ja sam smijem. Pošto, znaš, nisam ja to pisao, nisam ja to smislio, ali to je smislio, Siniša Pavić stvarno sjajno piše i vodio moj lik nenormalno dobro i hvala mu na tome. Ali ja sam naravno dao sve od sebe da to bude još bolje, da to bude ono što on traži u stvari. I onda sad Janačka gledam i uživam, bukvalno šta god uradim, uvek gledam da nema grešaka. Kad se snima, onda gledam s uživanjem. Kakav je osjećaj bio, eto, dobio si tu ulogu, kakav je osjećaj bio uopšte taj prvi dan na snimanju sa Lanetom Gutić? Ja pretpostavljam si imao malo tremet. Si imao neku nervozu? Ipak je to lik koji je, ono, mislim... Pa znaš kako, on je, Sojić je sre u Beloj Lađi, mislim. On je još od tesne kože toliko zanimljiv da narod ga obožava. Da. E sad, možda ne bi ja imao... Nije to trema, nešto je bilo u pravu si. Znači, nešto je sigurno bilo iz jednog prostog razloga, što imam iste brkove, istu frizuru. Da. E sad, znači, ja treba da donesem nešto novo u tu seriju. Da. A već vizualno sam kao Šojić. I samo sam, znači, razmišljao sam da me možda on ne prihvati kao kolega dobro ili nešto tako, pa da ako me tako neko ne prihvati i neko je negativan, ja ne mogu da radim, ne mogu funkcioniš. Tako. Međutim, ja sam s Lanetom već radio u seriji Ono naše što nekad bijaš i tad mi je mnogo pomogao. I od tada se ja i on baš gotivim onako i tako da smo od prvog dana, on me oslobodi u stvari u startu, no što potpuno se, no sad da prođemo tekst, sve ono, vicevi, ludnica. Je tačno da nikad ne zna tekst? Pa znaš kako sad sam shvatio da, znaš kako za Belu Lađu ti je to da, pošto sam si malo pre rekao da Siniša Pavić prati dešavanja, tako da, recimo za ovaj posljednji serijal nemamo mi ceo scenariju za 10 epizoda pa kao snimamo. Tako je. Nego on prati, nekad čekamo, neka situacija se desi u zemlji, pretpostavljam tako, pa onda on to napiše ono za nas. I onda ti nekad tekst stigne i uveče ili ujutru, tako da tekst se brzo savlada. Kad ti uđeš, šta misliš Šojić, nemam šta da se sprema više Lane, zato što toliko Šojića, kao što ja kajem za Janačka, pazi ja sad dve sezone, a on ga igra 20 godina. Da. Znači, koji god tekst da mu daš Lane, ne, ali mislim da... Pogotovo kad je u pitanju taj lik njegov, verovatno je on to... Verovatno to je improvizacija koja je on posto magičan u tome.
Da, on... Njemu je to lako, razumiješ. Da, jasno. I onda nema to da ne zna tekst. Ne znamo, mi, mnogi od nas ne znamo tekst, pa ga prođemo 5-6 puta dok se namešta kamera, da, mislim, da. Sat vremena se namešta i to onda prođemo i sve to ide sjajno. Mm-hmm. Ali i u tome treba biti majstor. Ako ne znaš teksta, da možeš da ga pročitaš dok snimaš. Ja to ne mogu, recimo. ja to otvoreno priznajem da to ne mogu. To je malo problem. Dobro, dobro. E sad, upisao si ono što sam rekao na samo najavu. Upisao si glumu u Prištini, igrom nekih mračnih okolnosti koje smo imali, si u Vranju završio glumu, je li tako? Da, ali vidiš, ti znaš da prvu i posljednju, ali ja sam znači prvu završio u Prištini. Je li tako? Pa smo posle rata otišli u Beograd da završimo drugu. E, dobro. Pa iz Beograda smo otišli u Varvarin kod Kruševca da završimo treću. Ajde. I onda sam ja diplomirao u Vranju. Jer nama je znači, diplomska predstava... Znači, put je bio vrlo zanimljiv. Sjajan put. Dobro, ostao je isti profesor, pretpostavljam. Profesor isti, naravno. Isti profesor. Tozara Pavić, koji je meni genije, stvarno genije. Uh-huh. Baš sam se pre jedno mjesec dana vidio s njim, poslije dužeg vremena i... Baš sam bio ispunjen što sam ga vidio, jer vidim da i on sad... Ipak sam ja njegov student i... Da. U neku ruku sam uspeo, ipak teže uspeti iz provincije, iz tako iz nekih drugih akademija, ako nije FEDE u Beogradu i onda... Znači, kad uspeš, on te gleda kao svoje dete, ne gleda te kao sad samo student. Tako, ali i pretpostavljam taj ponos, mislim, ali... Prvo, pa kad je on ponosan, ja sam mnogo srećan što vidim da je ponosan, razumiješ, to je. Jako važno, jako važno. Tako da, to je taj put bio, ali put je bio sjajan, meni se to sviđa, bi volio da svi glumci tako prođu, zato što upoznaš te mentalitet ljudi, ne znam, sve se to razlikuje, Vranjanci, ovi iz Kruševca, ovi iz Beograda, ovi iz Prištine, to je sve, onda to kao glumac možda upiješ i da i nekad da kad igraš da koristiš, zato ja Nađko sad takav. Da, ne bi ja Nađko bio toliko sad popularan da nije da, bilo, bilo toga. Da nisi svaku godinu završao u drugom gradu. A samo ću se vratiti na prethodno, čisto 15 sekundi, pošto ovo traje 30 minuta. Dobro, dobro. Najčudniji osjećaj meni je bio kad sam na velikom platnu prvi put sebe ugledao, a to je za film Konji vrani, Jesen stiže do nje, moj drugi deo. To je bio moj prvi projekat i veliki projekat i to je platno, ja mislim, 20 metara, Sava centar. E, samo sam tu gledao, kako ćete, onda sam tu kad sam gledao, bilo je, nisam bio toliko slobodan, prvo je moj prvi film, dugo, tu su svi, ne znam, tad poznate ličnosti, ja nisam bio poznat u tom trenutku, tu su, ne znam, kao sad kad mene zovu, tebe zovu, ne znam, pa ideš pa kao tu poznati, kao to ti je sad normalno, ali tad mi nije bilo normalno, tad mi je bilo lepo, vidiš poznate ljude, vidiš, ne znam, slikaju te, glavna si uloga, ludnica, to je sve super. Samo taj osjećaj mi je bio najčudniji, nešto, želeo sam, ja sam zadovoljan s tim likom jako i to bi mogo da igram do kraja života Savu Lađarskog sigurno. Da. I na kraju sve je ispalo super, ali znaš kad, pošto je prvi put i veliki ekran, onda gledaš da li ima neka greška, da li ima nešto i onda... Da, dobro, to jeste malo odgovornosti. Taj je odgovornosti, da li. Ajde, znaš, prvi ti je projekat. Prvi projekat je glavna uloga. Malo je... A pored tebe su... Može bude traumatično. Možda bude, velike imena su... E sad, rekao si ti jedan od onako dražih, taj miris kiše, tako? Da ti je to neka onaj... Pa to mi je... Nekako to... To mi je najzahtevnija uloga bila. Da. Znaš, mala, ima 4 epizode samo, ali je bila jako, jako zahtevna za igranje, zato što ne volim, znaš, sad kao mnogi moje kolege kad kažu stvarao sam lik, ne znam kako. E, brate, ja svaki lik prilagodim sebi da to napravim koliko najbolje mogu, ali jednostavno ovdje bilo je teže nego inače, samo iz jednog prostog razloga što je to čovjek na granici između normalnog i ludog. A treba ga raditi tako da je na toj granici, treba ga držati na granici. Treba naći meru. Treba naći meru i na kraju ga odvedu u ludnicu. Da. I sam, mislim, to je Ljubiša meni rekao i to se meni dopalo. Mogao meni Ljubiša da bilo koji drugi lik u toj seriji, da imam više, veći prostor, da igram 12 epizoda, svih 15, kogu god je bilo. Da. Ali on je tada rekao u fazonu jednu rečenicu koja me kupila istog momenta. Uh-huh. Jer on je, recimo, kad je pravio podelu za Miris Kiše, napisao je Daniel Milan Vasić, crtica i onda je tražio glumca. Zato što je rekao, Košotec si pokazao da si sjajan komičar i u, dobro, ne znam da je tad bilo, nije bila Bela Lađa još, no. Košotec si pokazao da si sjajan komičar, kod mene si pokazao da si dobar dramski glumac u Jesen stiže do nje moja, sad želim da narodu pokažeš šta još možeš. Mm. Jer to je dramski lik koji je opet teži dramski lik. Da. I kad mi je to rekao, sam što rekao hvala, hoću to dobro. I to je ta, da. To je dobro. Dobra indikacija što bi rekao. Pa jeste, mislim, kupio bi tom rečenicom i to je meni trebalo u tom trenutku. Tako je. Znači, nije ni dobro da ako igraš samo komediju, onda te ljudi gledaju kao Janačka do kraja života, a ovako te zovu i u jail, ispeve brate, zovu te iz Sava Lađarski, onda te ljudi... Treba, mislim, svaki glumac dobro da igra sve žanrove. Da sve, i da nema taj strah. Jer obično se glumci vezuju, znaš, za jedan žanr. Pa ne samo glumac, onda ih reditelji vežu za jedan žanr. A, naravno, pa to. Bio to, dobar i kao igre komedije do kraja života, nije ni to cilj. Ja to ne volim, volim sve, kao De Niro. I onda kao, ako ovo je komičan lik, tačno znamo ko će igrati. Ko će igrati. Ali to je interesantno, ne znam zašto je to tako, ali je tako. Dobro. Ta jeste tako, što bi sad tražio drugu ako imaš dobro. Ako je ovo sigurno da će biti, da.
Dobro. I onda nekad, na kraju ne znamo uopšte, od nekih velike glumaca u stvari ne znamo koje je taj, znaš, imaju neke druge kvalitete koje prosto publika nije ima prilike da vidi. To imaš je... De Nira, to igra komedije, drame, pa, horror filmove igra sve. To je veličina. Da, on igra sve. Zato je on najbolji glumac svih vremena. Ja mislim da je on i hrabar u tom smislu, on stvarno onako, ne plaši se da radi sve. Radi i to sve. Je, mislim, fenomenal. Pozorište je jedan, rekao si da prvo onako vrlo onako uživaš na samom radu u pozorištu, vezan si za Prištinsko pozorište i dalje si stalni član. Imali ste, čini mi se, par premijera, ali tako? To je, jesmo, prošle godine je bilo. I ona priča koja je odlična u pitanju je Žica, ali tako? Žica, da. Kad se u Kosovskoj Mitrovici ste imali premijeru, dok su Srbi bili na barikadama, ali tako? Kako to izgleda? Pa kad kažem nekom zanimljivo, on kaže da si normalno da kažeš zanimljivo u tom trenutku, ali ne zanimljivo, sad kao pozitivno zanimljivo, sad tamo se neko, mislim, mi smo i čak par puta pružili podršku ljudima i otišli na tim barikadama tamo dole. Znači, mi smo otišli i bili sa njima. Da. Sediš niš, sad ti nemaš puške. Ali je bilo zanimljivo zato što sva ta situacija, to se desilo kako smo mi svi glumci ušli na Kosovo da radimo predstavu. Tog dana, nakon dva sata su počeli barikade. I onda je prvo bio haos, hoćemo igrati, nećemo, da ćemo raditi predstavu, glupo da radimo predstavu, nije glupo da radimo predstavu, ljudi se dole, mi smo gori, onda smo na nekom brdu radili, rekli dobro, nema veze, desava šta se dešava, ne znamo kako će na kraju da bude, ali ajde mi da mi radimo. I na kraju to ispalo zanimljivo zato što, znaš, radiš na brdu nekom u Mitrovici, helikopteri za tebe non stop, proveravaju ko smo mi, neka družina dole se okupila dole priča, nešto, dere se, ludnica. Ali generalno na kraju je ispalo dobro i onda je dobro što smo posle tu premijeru imali i imali smo beogradsku premijeru u Jugoslovenskom dramskom i po publici prošlo je sjajno. Sad, nisam ja baš merilo da kažem kakva je bila predstava, ja sam igrao u njoj, nisam je gledao. Da, tako je. Šta ste još radili u Prištini? Nešto je novo isto bilo? Pa znaš kako, radili smo mi tamo, radili smo Žicu, radili smo Zmijsko leglo, jednu jako dobru dramu. Radili smo Lažu i paralažu, radili smo Gospođu ministarku, sad su oni radili... Sjetit će se kako se zove, ne znam, ne igram te predstave, ali dobro, jedno kao mali muzikal. Čini mi se onako jedno lepo, dobro čini se repertorska politika i onako igrate, čini mi se sve. Igramo sve. Imamo kvalitetne predstave, moram priznati. Ja sam baš pre neki dan izjavio u nekim novinama da bih volio da Prištinsko pozorište ostane do kraja mog života i da tamo radim i da odem u penziju tamo. Da, iz jednog prostog razloga što, to pominjem često, možda sam dosadan, ali to je stvarno, mislim, svrha i mog života i posla, ta pozitivna energija koju imamo. Znači, dole ja jedva čekam kad imam neku probu, kad imamo predstavu, to je, tamo se non stop peva, tamo se non stop priča vici, non stop se smeje i svi smo nasmijani, ali konstantno, nema ono klanovi, nema ni vremena ni mesta za te klanove koji ne volim generalno. Tako da mi je sjajna, ta atmosfera u Prištinskom pozorištu je sjajna i sad treba nešto novo da radimo, vidim da se sprema, da ćemo početi nešto novo. Radujem se tom projektu i lepo mi je, imamo dobar, imamo muški ansambl, možda jedan od jačih u Srbiji. A vidiš, kažeš ovako, kaže, imaš stan u Vranju, je li tako? Da. Jel imaš dalje stan u Vranju? Kaže, radim i živim u Beogradu, ali ipak mi je srce na Kosovo. Kad se pominje ta tema, čini mi se da onako, prilično si emotivan što se toga tiče. Pa jesam, znaš kako, mislim, bilo bi ja, Beograđan neće biti nikad. Jer ne zato što ne želim, nego zato što sam 20 godina živao na Kosovu i najlepše dane sve proveo na Kosovu i tamo se rodio i tamo su svi moji. E sad možda će čak, ne znam, za sina, ako imam čerku, da li će oni biti Beograđani ili će tek moj unuk biti, da možda kaže kao ja sam Beograđan neki. Tako da, suludo je sada nešto ljudima, pričam neke priče, mi Beograđani smo takvi, ne, nisam Beograđan, znači postoje ljudi koji su rođeni ovde i koji imaju generacije i generacije. Ja sam rođen na Kosovu i živim ja u Vranju, živim ja u Leskovcu, volim te ljude u Vranju, volim u Leskovcu, vole oni mene, ali svi su moji na Kosovu i moje najljepše detinjstvo je na Kosovu prošlo 20 godina, znači ja to zaboraviti nikad neću u životu. Sve ostale posle, trudi se da radiš, pa studiraš, pa ajde da radim ovde, pa da li je mala plata, da je velika plata, treba kupuješ stan, ako možeš, treba, mislim, onda ti život prođe u nekoj brzini, a prvi 20 godina života su potpuno one godine gde ne razmišljaš ni o čemu lošem, nego ti je potpuno super, lepo. Moja otac, majka, svi su na Kosovu, ja dole idem kad god mogu i jeste moje srce dole.
Da. Jel. Ili mi je Kosovo u srcu, kako god. Ili kako god. Kako god to zvuči. Kako god, ali on je, on, negde je tu, negde je tu. Dobro. Često odlaziš dole, tako? Često si... Češće sam išao ranije, sad kad mogu, znači, stvarno kad mogu. Recimo, posljednje dve godine spaja brate smo toliko radili da svaki drugi, treći dan je bila neka turneja i nisam toliko mogao. A sad kad god mogu, kad imam malo slobodno, ja odem. Dobro. Dobro, dobro. E sad, pevaj brate, evo spomenuo si ga, dao si mi šlagvord za tebe, pevaj brate. Dakle, to predstav si igrao, ja ne znam koliko puta. oko 200 puta za dve godine. Jel' tako? Da. I stvarno ste svuda bili, svuda, i dan danas čini mi se nešto idete, jel' tako? Pa evo, idemo mi, idemo krajem aprila, sad ne znam kako ova emisija, kako to ide, nebitno je, mislim, naravno nije ni on glup, da. Zna kako se to ide, krajem aprila, znači idemo u Frankfurt. 20. idemo, 21. igramo, 22. se vraćamo. Idemo jednu predstavu, igramo tamo ili dve, ne znam kako to već ide. Dobro. Ali smo stali iz jednog prostog razloga što gde više igrati. Igrali smo najmanje po dva puta u skoro svaki grad u ovoj zemlji. Da. Celu Makedoniju, celu Crnu Goru, malo Bosne, Republike Srpske, Kanada, Beč. Da, svuda, da. Jednostavno smo toliko igrali da naš, ne treba sad ni silom negde ići, aj sad da. Po svaku cenu. Mada ja sad mislim, kažem Bati Karadžiću, našem producentu, da ja mislim da sad, posle 5 mjeseci pauze, ja mislim da sad kad bi se zakazalo po jednom u svaki grad, mislim da bi prošli sjajno. Jer i dan danas ljudi kad me vide pričaju o Peve Brate. Peve Brate, da, jeste, to je tačno, to si upravo. Predstavno je dobro, tema je dobro, ja sam za i možda ćemo to raditi. Zašto da ne? A da li si ušte imao tu ideju da kad ste krenuli uopšte da pripremate to, da će doživjeti tako veliki uspeh? A stvarno je doživio veliki uspeh. Da li je to što ste u tom trenutku, ne znam, onako se skupilo vas trojica pa kao, ajmo da napravimo nešto? Ja mislim da je sve. Znaš kad kaže neko, poklopilo se vreme, mesto, ljudi, ta je cela ekipa, pisac, reditelj, producent. Znaš kad se nešto poklopi toliko dobro da... Mislim, niko nije u tom trenutku, taj početak kada je bio, kad smo počeli predstavu, znao da će ovo biti tako. Andrej i ja smo mnogo više verovali od Kalinića, pošto jednostavno šta sad? Mi smo verovali da će to biti dobro. Da. I da će biti gledano. A koja smo ja da pomisli da će da napuni, ne znam, 24 doma sindikata, da napuni u Skoplju samo 10 puta u sali koji ima 1800 mesta, da ti igraš 10 puta, to je, nije grad, nije to Njujork, to je Skoplje. Da. Crna Gora, Podgorica 10 puta i cela Crna Gora, mislim, nenormalno smo igrali. Da. E sad, mi smo verovali da će biti dobro, ali ovoliki uspeh nismo, ovo je najveći uspeh u poslednjih 15 godina. Da. Niko nije mogao toliko. Neverovatno šta ste uradili. Pa jeste, tako isto, ali imali smo neku... Ali jeste, stvarno. Još uvek, mi imamo još uvek, ali imali smo tu tad za taj trenutak neku energiju jako dobru i nekako taj sklop je bio dobar. Kalinić, Milošević, Vasić. Šta se dešava sa serijom, Pevaj brate? Hoće nešto, ali imaju neku ideju da se možda napravi još nešto ili ne? Ja ili to... Ili sve pod znakom pitanja? Stvarno ne znam, znači nešto što mogu da kažem, to je da su meni ranije rekli, mi smo imali 12 epizoda, neka žena mi je rekla koja se bavi time da je rating bio odličan. Da. I vidim da narod priča o toj seriji još uvek, ali mi smo stali jer je taj sad onda Survivor, ne znam šta je sve bilo. Dobro. Oni su morali da odu, to je ta ekipa. I onda su meni rekli da je moguće da nastavimo, recimo, maja meseca. Ako bude, ako dođe do toga, bit ću jako srećan. Ako ne bude, Bože moj, bit će nešto nikad drugo. Nikad se ne zna, nikad bit će se ne nešto drugo. Dobro, negde si izjavio kada je posao u pitanju da čekaš onako dobru filmsku ponudu. I sad moram te pitam, šta je to što bi onako... Šta je tebi sad izazovno da radiš? Šta je to što bi voleo da igraš? Sad bih voleo da igram neki film, neki dobar film, da li je to thriller, akcija, nebitno, da. Neku dobru dramsku ulogu. Jel da? Da. A ipak vučeš ka toj, Pa baš zbog... Ka drami nego komediji, jel to? Balans? Da, balansa, volim da... Znaš, sad sam u komediji dosta, ali sad mi treba neka ozbiljna uloga, čak kao što je Sava Lađarski bio u mom prvom filmu. Da. Konje vrani, znači jedan dramski lik od početka do kraja. Uh-huh. Sad mi treba tako neki thriller ili nešto tako, ali da to bude glavna uloga neka. Pa to, glavna. To se sad razumije. Ne kaže sad glavna da bi ja bio glavni glumac u tom filmu, nego sad mi treba nešto što još da pokažem, još i mogu da pokazam. Dobro, evo, to ti želim. Hvala da pričamo o tome. E sad, otišao si sasvim slučajno o glumu, ono što mi je bilo zanimljivo jeste da si bio profesionalni fudbaler. Da. E, i igrao si nešto u osnovnoj školi, srednjoj školi si igrao rukomet. I onda si, šta se desilo? Ne znam. Šta se desilo od fudbala do glume? Ne znam. Koja je to linija bila? Ja kažem do 16. možda i 17. godine da mi neko rekao će budem glumac. Ne imam baš verova, iskreno. Volio sam to, ali ne toliko koliko sport. Znači, sport je i moja najveća ljubav i dan danas možda. Sport jako volim, znači to mi je nekako
I volim kad čujem od nekog mladog čoveka, e, bavim se sportom. Potpuno mi je zdravo mi dete izgleda. Tako je, tako je. Zdravo i to mi je jako lepo. Fudbal sam igrao i fazonu bilo je da ću kao možda uspeti da kao fudbaler baš možda uspem dosta uspem. U tome jer kao ljudi su rekli da sam tad bio jako dobar, sam igrao odbranu, što je. Onda rukomet sam u srednjoj školi igrao s trenerom koji je profesionalni trener. Sad ja mislim na Islandu negde, čak je trenirao i nemačku reprezentaciju žensku, tako nešto znači. Ove, to sam radio, folklore igrao 5 godina. Folklore, e, folklore, znaš šta, to mi je, to je jedina stvar, u stvari, koja je zajednička imamo, jer sam ja 4 godine folklore. Ja sam 5. Da, i to je fenomenalna energija, jel' tako? To je savršenstvo, jedno, meni, i tamo nema ove, svađenja, mislim, redko, to se redko dešava da se neko svađa. Redko kad se neko svađa, tamo samo pevaju i igraju i smeju se i tako je bio meni 5 godina, znaš kad jedno čekaš da imaš koncert, pa makar 20 km od tvog grada. Da. Samo da uđeš u taj autobus, onda unutra je harmonika, unutra se peva i odeš tamo. I folklor podrazumava jedan veliki rad, to nije... Veliki rad, to su ali probe. Je taj rad nekako, znaš kad jedva čekaš probu. Jeste. Yes. Znaš, recimo, može se desiti da ti treba radiš predstavu i kažeš, odmrzi me danas da idem na probu. A yes. Folklor, ako je utorak, ti od petka već kažeš, brat, kad će utorak, jedva čekam. Tako da je to jedna najpozitivnija atmosfera koja stvarno postoji i to je savršenstvo. I sad bih volio možda da odigram, mogu bi ja sad uđem. Nego... Jel da? Jel imaš neko onako kolce koje ti je onako baš zanimljivo? Koje si baš volio da igraš? Bugarčicu. Jel da? Bugarčicu. To je brzo i tu plete mnoge nakon. I to je savršenstvo. To je volim. Znači, fudbal, rukomet, folklor, onako i gluma. Velo imaš, i onda je gluma. Onda se sve završilo na glumu. Da li vidiš to, taj sklop je jako dobar? Pa da, potpuno je vjerovatan negde, znaš. Gluma, igra, pa dobro, ima muzika. Jeste, sve nešto, sve nešto sa pokretom. Pa jeste, to je dobra stvar. I rekli su mi da za glumu kasnije su mi rekli da mi je dosta pomoglo, to je za scenski pokret, za sve, to što sam folkloru bio. To su mi profesori, recimo, rekli da, čak i profesorica baleta mi je fazonu rekla da to što sam ja bio na folkloru, sve to, da to jako pomaže za držanje i za sve na sceni. Tako je. Što eto, nije uzalo da ništa bilo. Ništa uzalo, na to je to. Ja došao do rata, upisao sam akademiju i dalje sam igrao fudbal. Da. Znači, profesor mi puštao da odem da igram utakmicu pa se vraćam. Tako je bilo, da, i onda je došao do rata i tu je bio prekid i on sam shvatio da je moj put u stvari gluma i ušao sam u taj svet jako dobro i znaš kad se sad osjećaš, kad shvatiš da jeste ovo profesija za mene. Da. Jeste to tako trebalo da bude. Jer ja mislim da neko dozgo, stvarno verujem u to, da neko upravlja, kad se rodiš, on ti napiše ti ćeš biti to i to. Tako i tako, preko tih teže ili lakše dođeš do toga, ali dođeš do toga. Da. Jel imaš ono, izjavio si nešto, kaže da je, šta ti je gluma donela, pitao te neko i onda si ti rekao da upoznam sebe. Da. I kažeš da donela mnogo prijatelja. Pa jeste. Poznanika, neka bude poznanika, ajde, zato što, mislim, dobro, poznanik, prijatelj, sad to ljudi kako zavisi kako gledaju, ali... Tako je. Znaš, kad recimo sad mogu da odem lupom, recimo, odem u Kraljevo i ja pozovem nekog iz Kraljeva, znam sigurno nekog iz Kraljeva, preko tih putovanja i predstave igraš i kažeš možda popijemo kafu, to je meni bogatstvo. Jeste. Ne sad samo, ili imaš da mi pozajmiš 200 eura ili 1000 eura, nije mi to sad poenta, nego da imaš s kim da popiješ kafu. Da. Bilo koji grad u ovoj zemlji, ja mislim da ne postoji sad grad gde ja ne mogu da odem popijem kafu s nekim. A ne zato što on sad mene zna, nego ja imam verovatno u imeniku svom, jer igraš predstave svuda, upoznaješ ljude i onda meni je to bogatstvo. A to da upoznajem sebe, to je bukvalno bilo tako. Kao što recimo kad sam bio mlađe sam pevao i svi su rekli, sjajno pevaš. Da. Ali ja nisam znao da sjajno pevam. Jer da, to je... Tek sam sad osvestio svoje pevanje da ja sad znam koliko ja mogu, koliko ne mogu, koliko mogu. Mnogo je bitno da sve što radi u čovjeku u životu, da osvesti kod sebe, da on shvati koliko to vredi. Kao kad sam ja diplomirao u Vranju i onda igrao neke predstave tamo i oni svi novine pišu sjajan, glumac, sve. Ali da je pitaš zašto sam ja sjajan, ja u tom trenutku ne bi znao ti odgovorim. Jer znaš, ja igram ono kako su... Da, to je... Kao normalno, kao je to meni normalno, ali... Oni kažu da je to sjajno. Nema objašnjenja. Mislim, tad neke novine sjajno, nisam ja sjajan glumac, ali ima i sjajnih i loših, nego tad novine pišu, ali zato ti pričamo o tome, o tom upoznavanju. Ja ne znam zašto sam ja u tom trenutku toliko dobar. Da. E, ali sad kad pravim uloge, potpuno je sad sve drugačije, sad si zreliji, iskusniji, mnoge stvari si naučio, onda drugačiji pristup imaš, drugačije radiš, lakše radiš, sad to radiš sve sa uživanjem, mislim i taj je sa uživanjem, ali opet, jo, kako ću uloga, kako ću uloga. Jeste. S tim što je u našem poslu uvek, do kraja života kažeš, uvek... kako ću sad ovu ulogu da napravim. Jeste. To uvek postoji. Uvek je stvar da napeta je stvar. E, reci mi, je li ima nešto uopšte, nešto negativno što se tiče profesije tvoje, glume? Je li ima nešto što ti onako smeta, što...
Što bi volao, ali da... Pa volao bih da ne postoje ti klanovi, tako zvani u pozorištima. Volao bih da svi ljudi u ovoj zemlji dobiju šansu da igraju. Koje god to mesto bilo, ne mora da bude sad samo Beograd. To mi se ne sviđa, kad stalno se, znaš, takva je profesija, stalno jedni drugi, ovaj ne valja, ovaj valja. Kad bi bilo pozitivnije malo atmosfere, znaš... To je interesantno. Znaš zašto, izvim što te prekidam, jedan glumac je rekao u jednom intervjuu, kaže, kad vidiš ko kuva kafu na setu, na filmu, tačno znaš ko je cela ekipa i ko igra. To je to. I ne znam, to je vrlo lep opis ovo što si upravo rekao, ali stvarno je tako. Znam si kad bi se svi mi družili, jer samo kad bi glumci shvatili da konkurencija ne postoji. Da. Jer postoji čovjek koji je identičan ja. Ne. Ako reditelju trebam ja, on će uzeti mene kako god je stiglovac. On će uzeti mene, ali ja mu odgovaram u tom trenutku. Tako je. Ili će uzeti tebe, ti i ja nismo isti. Znači, ne možda, ja tebi ni ti mene ne možda budem konkurencija, svako radi svoj način. I kad bi tako gledali, kad ne bi bilo te sujete tolike, nego da to bude malo, onda bi naš posao bio još lepši. Ovako, to je recimo ta strana koja mi se ne sviđa, to što sad stalno iste ekipe nešto igraju i po filmovima. Da, znam. Znaš, u američkom filmu imaš, recimo, uvek troje, četvoro, dvoje do četvoro koji su ekstra poznati i sjajni glumci. Da. Ali pored njih imaš plejadu glumaca koji igraju i mladi, i stari, i dobijaju šanse, igraju svi. Ovde, bre, ja mislim, i statisto bi stavili da bude njihov drugi. Da, jeste, znam. To je problem. To je problem, mislim. Znaš koliko glumaca... Ja sam iz provincije stalno pominjati. Znaš koliko dobri glumaca imaš u provinciji. Da. I nikad šansu nećeš dobiti, a možda pojede 60% glumaca ovde. Jeste. Jednostavno, on nije drugo tog i tog ili nije u tom klanu, tako zvano. E, to mi smeta u moje profesije. Sve ostalo mi je lepo, ja uživam u sve profesije. U kom si ti klan? Ja sam u klanu sa Šojićem, stranka za ovog razloga. E, taj klan, taj pobeđuje uvijek. Nemam klanove. Hoće li konačno vidjeti jedan koncert Milana Vasića? To postoji neka šansa? Ja bih to jako voleo. Jel da? Šansa uvijek postoje, što ne bi postala šansa. Jel da si razmišljao što u tom prodaju? Razmišljam uveliko. Jel da? Da, razmišljam uveliko, jer sad ako pitaš neke pevače, oni bi rekli, šta sad glumac mora peva, mislim, ne razumijem. Potpuno mi to nije jasno, kao da su svi oni pozavršavali sve muzičke škole na svetu i svaki pevač ima muzičke škole završene, ne znam... Da, dobro, to jest. To jest. Po Americi. Znači, kao oni mogu da pevaju mi... Ja sam za varijantu, ja automehaničar, ako zna da peva, drži koncert. Da snimi CD ako ima para. Jedno od sada šta sad... Je li teško sad snimiti CD? Dobro. Koliko pevači ima najkvalitetnih u Srbiji? Pa teško je. Novo, verujem, novo je, verujem. Ja nemam problem s tim, ja kad je neko kvalitetan, kažem, ekstra kvalitetan si, bravo kralju, koliko nekvalitetnih ima koji, šta je sad problem, snimiš CD, bre. Da. Odeš u studio, još sam možda napraviš studio, da otvoriš i da snimiš CD. Mislim, nije ni tome poenta. Poenta je da, valjda, da sve kvalitete koje čovjek ima treba da ih pokaže. Nisam za varijantu da svi rade sve. Znači, ono sve znam da radim. Da. Proto ako ne znam da promenim sijalicu, postoji čovjek koji je električar i on će promeniti ovo, ako ne znam da je promenio. I ne treba se mešati u te stvari, ali pevanje je potpuno nešto što dobiješ od rođenja, što ti urođeno znaš da pevaš ili ne znaš da pevaš. E sad, da ne idem dalje, pošto je ta tema toliko... To je kompleksno. Široko to možemo pričati mnogo, ali bih voleo. Ja, obično moje goste ne pitam ništa o privatnom životu, jer me to negde ne zanima, ne volim da mene neko pita, pa... Ja sam se pitao o društvu, ja sam ti pričao sve o društvenom životu. Sve o društvenom životu? E sad, da li si zaljubljen? Ne, nisam. Nisi? Nisam. A znaš što je bilo interesantno? Ali moramo ovo ti pročitam. Ovo mi je bilo zanimljivo šta si negde tražio od... Šta si tražio, evo javljuju mi već kraj emisije, ali moramo još malo. Kaže ovako, veoma je bitno da mi je partnerka bude duhovita i da shvata moj smisao za humor, da bude u dobrom i opuštenim odnosima sa mojim roditeljima, naravno, i da je lepo vaspitana. Još i ako je uzgled lepa i zgodna, onda si dobio premiju. Jel nije malo puno sve ovo? Pa sad se da ti kažem, kad si počeo da čitaš šta sve ispada, da je to nešto nenormalno mnogo. U stvari to samo jedna normalna osoba ima sve to. Jel da? Znači nije, ništa to nije... Jel to lako naći? Pa ja mislim da je, mislim, znam da postoje takve osobe, ali ne kažem da je lako naći. Pogotovo ako se krećeš po noćnim klubovima u Beogradu, onda to nećeš naći. Možda su tu, ali ti u tom trenutku od silnih silikona ne možeš da vidiš šta da znaš. Ne možeš da vidiš pravu osobu, ali... Postoje to, to sam izjavio i to stojim iza toga.
Jel da? Da, i mislim da, ovaj... Dobro, izjavio si nekako, kaže, nije dobro kad su partneri iz iste profesije. Zašto misliš to? Ne znam, više ni ja. Zašto? Stvarno? Ne znam ni ja zašto. Otko znam nekako. Negde sam pročitao, to mi je bilo zanimljivo, znaš. Ja bih volio da je van. Ja bih volio da je van moje profesije. Sad ne kažem da je možda idealan ne, brak si, moj, da. Će biti sa mojom partnerkom nekom, ali... Da, zašto da ne? Jednostavno, više ne znam, nema, pravila ne postoje, definitivno ne postoje. A za ono, za koncert, volio bih da bude i to koncert etnomuzike. Etnomuzike? Čista, najčistija etnomuzika, Kosovo, Makedonija, Vranje. To je bilo sjajno. Da. Ajde pa to da pričamo o tome sljedeći put. O koncertu, da najavimo koncert. Da najavimo koncert. Dolazim na koncert, to je sigurno. E sad kaže, Milan Vasić kaže za sebe da je čovjek koji ništa ne krije, nikada ne laže i stoji iza svega onoga... svega onoga što kaže. Šta još? Je to teško? Pa ja mislim da je to lako. Ali je retkost. Ja recimo, ja ne postoje kao s tobom sa što pričam. Ja znam da ovo mnogi ljudi gledaju, a ja pričam s tobom kao da samo ti i ja pričamo. Znači, nemam tu... Koga lažem ako lažem drugi? Da. Lažem isključivo sebe. Šta sad da zavaravam sebe, nešto potpuno je bez veze. Znači, to sam ja, čovjek koji peva 24 sata dnevno. Jel da? Da, vjerojatno i kad spavam, ali nisam čuo sebe. Ne čujem. E sad, reci mi, molim te, da li je tačna ona priča da ti je neko u kafani dao 1000 eura za Zajdi Zajdi? Sa tri pesme sam dobio oko 1000 eura, da. Aha. Možda i više bilo, ali kaži ga tako. Pazi, dobro, znači ja nemam sa 1000 eura da ti dam, ali volio bi čujemo malo. Pa besplatno ne. Eto, vidiš šta su glumci danas. Bez veze pevati, pevati bez pare, potpuno je daš... Da, to je mnogo... Ko peva, to je mnogo motivacije, nećeš opevati dobro. A ne, ali nisam razmišljao o tome da pevam nešto, kao... Zašto? Nešto malo, ajde malo nešto, ajde ja, ćemo zajedno nešto. Pa ne, nemam problema s tim pevanjem uopšte, ja pevam, nego ne znam šta i pevao, sad nisam stavili ste me u... Pa dobro, znaš šta, ja uvek tako, znaš šta, ja inače, ja sam od onih ljudi koji vole da pevaju, znaš one ljudi koji vole da pevaju, ne znaju. Eto ali sam ja. Vole. A vole. E sad, znači, ajde nešto zajedno. Ne znam šta voliš. Ajde, šta hoćeš, ja volim, oni te narodne, ajde, te narodnjake mi daj, ajde, sve pa ne znam šta narodnu, šta ovo, šta nešto, nešto što bi bilo, šta ti onako što ti je voliš, onako čuješ u kafani, šta je? Pa ne, znam da si obično etno neka varijanta. To ne znaš, etno varijanta, to je ovo iz Prizrena. Svu noć mi bil prepeva, o fa mana, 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 man, a mana, mana, man. Svu noć mi bil prepeva, aman svu noć mi bil prepeva. Wow, eto, hvala ti. Hvala ti. To je na prvu loptu. Za ovih 1000 eura ne znam kako ću, ali... Ali želim ti puno sreće. Najskuplju pesmu sam pevao pre stare, to što želim ti puno sreće ono, u svemu što radiš. Želim ti dobro zdravlje, to je najvažnije ovo sve ostalo. To sve zdravlje. Sve ostalo će doći. I družit ćemo se i gledamo ovaj koncert hoćemo, skoro. Hoćemo. Bit će tu puno dobrih stvari, novih. Biće sigurno. Želim ti puno sreće. I brzo sam prihvatio da dođem kod tebe, priznaj. Znam, jesi. Odmah sam rekao, samo ako mogu da... Jesi, hvala. Želim ja ovaj da ti emisija bude još veća, još veća, još veća, da imate mnogo više uslova za rad i da... Hvala ti puno. Jer si kvalitetan čovjek i kvalitetna televizija. Hvala ti. Hvala vama. Poštovani gledalci, 30 minuta. Na sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi na novoj stranici na Facebooku Dejan Jelača Show 30 minuta ili na Twitteru @Dejan Jelača. Hvala vam što ste bili sa nama. Lako noć.